Koja su tvoje inspiracije za tvoja dela i kako je to sve počelo? Pa, ja nisam od onih pisaca koji tragaju za inspiracijom. Inspiracija sama nađe mene i mene generalno inspiriše sve što ljudi ne vole, od čega beže, sve što ljudi osuđuju, sve ono što ljudi ne žele da upoznaju, sve ono što je ljudima mračno. Tako da, ja volim da pronađem lepotu u nekim stvarima koje su ljudima grozne i verujem da je zaista sve, kao što kaže jedna poznata izreka, u očima, da je lepota u oku posmatrača. Ja se trudim da, eto, u svemu pronađem nešto lepo i predstavim ljudima neki svet koji ne poznaju. To je ono što me inspiriše. A kako, izvini, koje je bilo potpitanje? Nije, bile su samo inspiracije. Okej. Kada si znala da je pisanje sastavni deo tvojeg života i zašto te ono ispunjava? No, zato što nisam normalna. Mogla sam lepo budem pevaljka, starleta, prostitutka. Mogla sam da budem go-go igračica, klaberka, VIP ličnost iz realitija. Ali tako imaš neku diagnozu i onda kao ja ću da pišem knjige, šta da radim. I tako sam se onda, jel te, još dublje ubacila u tu diagnozu. Sad šalu na stranu, mene pisanje od uvek privlači i uvek sam mnogo čitala, čak sam kao dete pravila i neke svoje novine i znala se od malih nogu da ću ja raditi nešto što je vezano za pisanu reč. A prvi put sam saznala da je to moj poziv i da je to nešto što me čini srećnom onog trenutka kada sam započela da pišem svoju prvu kratku priču i onda je od toga nastao roman i tako dalje. Šta za tebe znači Indigo? Indigo je tajna komora u duši koju niko ne zalazi, čak ni sam čovek. Indigo je strast jača od razuma. Indigo je prebrzo doneta odluka sa ogromnom posledicom i ogromna posledica nesvesne odluke. Indigo je tajna koja uopšte nije skrivena. Indigo je sve ono što nemamo, a zapravo nam stoji ispred nosa. Indigo je, na primer, tuga, nesvesna sobstvene sreće i sreća nesvesna sobstvene tuge. Da li možeš malo bolje da nam je približiš i objasniš za one koje nisu pročitali i one koje će tek pročitati? Indigo? Da. Pa Indigo je, pre svega, za one koji nisu čitali ništa moje, Indigo je jedna sjajna knjiga koja je zapravo knjiga u knjizi u kojoj je dnevnik i to je, pre svega, mogu reći, zaista jedna luda vožnja iz koje čovek može svašta naučiti. Ja u svojim romanima, iako pišem o nekim škakljivim temama o kojima ljudi imaju oprečna mišljenja, ja se trudim da ne namećem ni jedan stav, niti da ružim ili hvalim one ili ove, naprosto trudim se da donesem što objektivniju priču i zbog toga mnogo istražem. Tako da, Indigo je jedan divan istraživački projekat iz koga sam ja sama nešto naučila. S druge strane, za one koji su čitali moje knjige, Indigo je nešto potpuno drugačije i jedna potpuno drugačija priča. Po prvi put koketiram sa trilerom. Nikada trilere nisam pisala, ali recimo da je Indigo jedan ljubavni triler koji je, po mom mišljenju, iako neki koji su čitali moje knjige nikada to neće reći, Indigo je bolji od Peščanog sada, koji je moj najprodavaniji roman. Hvala. Hvala tebi. Kada ćeš...